pozdrav svima i samo bih da pozdravim Edisa i Armina vloga. Veliki pozdrav za vas dvojicu. Tako da, današnji video je moj prvi ses. Kad su me pitali da li imam devojku, ja sam odgovorio: imaš li devojku i kako se zove? Ivana. Ja u puno volim ses. Po neki put idemo, znaš, u kafanu, malo se jebemo u tome. Ses. Sve da kažem, što ste me počeli da me pitujete, stigne bilo tamo, vi kažem. Možeš li da nam ponoviš, slabo smo čuli, posle toga kažeš idemo u kafanu i malo se... Ses. Ses. Malo se jebemo svemu tome i šta da mi kažem drugo, to mi sve. Kad su me pitali da li sam zadovoljan svojim životom, odgovorio sam: Jeste. Živim ko car, pijem šta hoću, radim šta hoću.